I ćao svima, pozdrav, kao što vidite zapečene lepene, najukusnije, ovo morate probati. Stavljamo u pleh, naravno lepene koje smo već onako odvojili gornji deo od donjeg, dodajemo maslinovo ulje, lepo natopimo sa svih strana, kao što vidite da se ništa ne pretera. Sljedeće od začina je so. To vrlo malo, pošto je hleb sam po sebi već slan. Znači, eto, to je čisto malo. Sljedeća je slatka aleva paprika. To dodajemo i popršćemo. Blago i lepo. Nakon toga dodajemo začin C. Isto tako po ukusu dodamo začin preko svega ovoga. I sljedeće je mleveni crni biber. Dodati isto po ukusu. Verujte mi, ovo je toliko fantastično, lepo, hrskavo, sočno. Ukus je stvarno, dok se ne proba, neopisiv. I sada uzmete jednu kockicu maslaca i, da kažemo, manje od pola komadiće tako seckate. Tu jednu kockicu i na jedan i na drugi deo hleba. I posle to se tako lepo tokom pečenja otopi, sjedini, bude zaista stvarno onako ukus, dok se ne proba ne mogu da vam opišem, verujte. Ješćete ovo uz sve, znači uz bilo koje jelo, ručak, nebitno ili kao užinu, toliko je lepo, toplo, hrskavo, opet sočno i meko. Tako da ovo su gotovi naši hlebići i zaista pogledajte kako to lepo izgleda.